Poštovani novinari, nisu morali da sele mikrofone, pošto sam ja planirao da kažem samo da se saglašavam sa svim ocenama sa gospodinom Rožićem i da ne kažem više ništa. Ali pošto su premeštali mikrofone, potrudit ću se da ipak neke važne elemente iznesem, uz naravno šalu na stranu, saglasnost sa agilnim članom Gradskog veća za kulturu, gospodinom Rožićem, koji je uz konsenzus naravno sa našim gradonačelnikom Milošem Vučevićem, koji dok traje ova konferencija izražava veliko zadovoljstvo zbog ovolikog broja novinarskih ekipa povodom ove teme. Imate njegov pozdrav. Što bi rekle stare babe, samo da je zdravlja. Možda će nekom zvučati banalno, ali u ovom trenutku ključno je da se izborimo sa epidemijom. Videli smo da je naš slavni Đoković pravio turnir na otvorenom, pa je ispalo svašta. Ključno je da povedemo računa o svaku u svom domenu i u okviru svoje moći o zdravstvenim prilikama. Evo vidite kako smo mi po svim procedurama napravili i ovu vrstu scene za ovu konferenciju za štampu i sve ostalo će biti, apsolutno sam uveren, u redu. Čistoća i zelenilo su već bili u našem dvorištu, ovaj prostor dole, svaka ekipa koja bude želela moći će da se spusti dole, da snimi sve što želi. To je već posve drugačije nego što je bilo do pre nedelju dve dana. Sve ostale službe su već u pripremnim analizama, planovima i radovima. Ne smemo da, ja sam dva puta dok sam išao da dajem neke intervjue zapeo za neke pločice, tako da moramo povesti računa da i stariji ljudi i oni koji se teže kreću i invalidi da mogu da pristupe letnjoj sceni. Naš urednik filmskog programa, večiti Đorđe Kaćanski, već odavno mašta, žudi i planira da obnovi program bioskopski u letnjoj sceni i ja sam uveren, kao što Dalibor malo čas reče, da ćemo mu mi to zadovoljstvo priuštiti brzih dana, možda već za mesec ili mesec i po dana, ali nezahvalno je da budemo pogotovo ovim složenim prilikama proroci i baba Vange, toga se treba kloniti, ali mi ćemo učiniti sve kada je reč o tehničkim, formalnim pitanjima da se sve pripremi, a valja reći da i Novosadsko pozorište, i Sterino pozorije, i pozorište mladih, i Srpsko narodno pozorište, i bojim se da nekog ne izostavim, da se ne naljuti, svi ti Novosadsko pozorište, gospodin Vencel, svi su izuzetno voljni, raspoloženi i radi da igraju svoje predstave na letnjoj sceni, s nestrpljenjem to iščekuju, tako da mogu vam reći da nezavisno od ideologije, stranačkih preferencija, uzrasne dobi, tako pozitivan odjek kada je o nekom pitanju reč davno nisam doživeo. I kad je reč o porukama, slučajnim susretima na ulici, telefonskim pozivima, jednodušno su svi oduševljeni ovom idejom. Mi smo, kao Kulturni centar Novog Sada, naša koleginica Miljana Kozarov pokrenula sa gospodinom Rožićem još pre izvesnog vremena to pitanje, ali nekada stvari moraju biti besprekorno u pravnom smislu čiste i jasne da biste mogli da preduzmete neke korake. Dok postoji najmanji teret na nekoj parceli ili nekom objektu, besmisleno je upuštati se u ozbiljnija pregnuća. Toliko od mene u ovoj fazi i naravno gospodin Rožić je naglasio i na mene se to odnosi da sva pitanja koja imate, sve što imate u pogledu nedoumice ili neke dodatne informacije, mi smo na raspolaganju da vam odgovorimo.